Sprsila mi se patka. O ne, ovo nije spelo da se desi usavac jeben retardirana. Koji moj kurac, bre? Pićima sa idiotima, dođite, pomagajte mi, molim vas. O ne, nisam stigao ni da ga izdrkam pa da idem u prodavnicu, zagovio se s onim narkomanima tamo. Ja, zašto se ova mene dežnava, može li da bude još gore od ovoga, bre, kažite mi, molim vas, bre, jebote u kurac. Lijoslave, šta plaćaš ko pička? Uvijek može biti gore. Naravno da može, da te karamo. Znači, zaglavio sam s pederima. Svi smo mi pederi. Ne, nije toko loše, sad smo sami u šumno, može niko da nas vidi, Linjoslavčiću, možemo da se pipamo koliko hoćemo. Da, jedna stvar, poneo sam magičnu pičkastu školjku. Pusta ga jebem, debila. Wow, magična pičkasta školjka. Sviđa mi se. Pazi sad, školjkice vaginice, reci nam sada šta da radimo. Darujte osobu s najvećim nosem. Jesi čuo, sa velikim nosom. Karamo. A to je jedna grupa školjka, šta jede, gone se ko Kinezi kupili pičkava materina ustala s jebem. Kako možeš tako nešto da kažeš za magičnu pičkastu školjku Linjoslava, ona zna sve i da, uzeli smo kod Kinezi, jeste najbila. Lijoslave, mi moramo da te karamo. O, magična pičkasta školjko, reci nam da li je to istina da moramo da karamo Linjoslava? Da, karajte ga. To jedva sam čekao.